Juče smo završili tu sadnju, danas smo na onom potezu uzvodno od kupališta i tamo je negdje 70 ili 80 sadnica potrebno da se zasadi. Naredna sadnja bi trebala da bude za nekih 10 dana, očekujemo da stignu sadnice za zapadnike i dakle ova naša strana sadnja, Pazarska. Tu ide dupli, dvostruki drvored, pošto je na onom Tijebarskoj, na Tijebarskoj strani već jedan drvored postojao, tako da i tu negdje 130-40 sadnica. I trebalo bi da zadnja sadnja bude ono na kanalu Rogoz, da li će da se to radi sada ili na proleće, vidjet ćemo, već je kasno. To ne zavisi od vas. Da, pre svega zavisi od ljudi koji trebaju da isporuče sadnice, ali svakako se sadilo ove godine dosta toga, već smo izveštavali da to ne ponavljamo. Danas ćemo, ja verujem, završiti taj potez i sa sadnjom ćemo, kažem, zastaviti. To je tih 400 i ono 2700 nisko. Da, to smo završili mi, to je već završeno. Ovo je sad ona nova sadnja, onih 400 iz Fonda Republike i grada. 400 plus 400. Tako da krećemo, prvih 150 smo krenuli iz tog fonda.